Obrnute, okrenute, izvrnute, lažne i potpuno besmislene vesti. Dobrojutarnje hronike TDI radija. Vreme je za dobrojutarnju hroniku. Moje ime je Leva Mileva. Najstariji užički berberin u garaži porodične kuće šiša svoje sugrađane besplatno. Ovoj plemenitoj akciji pridružile su se mnoge javne ličnosti, a o kome se i čemu tačno radi otkriva nam Plavi Enis, poznatiji kao P. Enis. P. Enise, šta se dešava? Leva, evo me na trgu gde se okupio veliki broj građana koji želi da podrži naše VIP ličnosti koje su tu da pomognu našem narodu, jel, kad je najteže. Ko će pružati besplatno i kakve usluge, saznaćemo od organizatorke ovog skupa. Devojko, o čemu se ovde radi? Pa evo, ja mogu s ponosom da kažem da mnoge poznate ličnosti pružaju razne usluge i to potpuno besplatno. A samo malo, a ko je za šta od naših VIP ličnosti kompetentan? Pa evo, na primer Severina i Suzana Mančić, one će zajedno da drže kurs o tome kako se snimaju i montiraju filmovi, pa nek ljudi nauče kako da zarađuju pare. Aha, znači lepo i korisno. Dobro, još neko? Da, među prvima se odazvala takođe i Neda Ukraden, ona će da drži časove vrtlarstva, znate i sama je bila prisutna kad je vrtlarstvo otkriveno. Pa da, ona je kompetentna, dobro, je li ima još neko sa ličnim iskustvom? Ima, naravno ima, evo Eva Ras, ona će da drži prezentaciju o tome kako je nastao točak, jer kao što znate svi, sama je gledala taj postupak i time će da edukuje decu, a i starije. Bravo, za dame svaka čast i mnogo vam hvala. Leva, moram da napomenem da su ovde i Stanija i Mimi Oro koje drže kurs za siromašne. Našminkajte guzu za 10 minuta, samo 10. Pa, šta više, ljudi koji ni dinara nemaju mogu da požele. Studio? Pa Enis, evo ja sam bez teksta. Prenesi i moje divljenje i evo ako nekako ja mogu da pomognem, recimo kaži im da imam broj od Ive Štrljić, pa ako im trebaju časovi glume. Mislim, ako smo baš toliko siromašni. Slušali ste dobrojutarnju hroniku. Dobrojutarnja hronika, samo na TDI radiju.